Ovo su radovi naših učenika koji oni proizvode na časovima praktične nastave. Deca su presrećna kad vide proizvod svoga rada i truda. Kad vide da su nešto lepo uradili, da to što su oni napravili ima neku upotrebnu vrednost. Imamo razne dekorativne i upotrebne predmete. Dakle, tema je bila Uskrs, pa su tu neki zečići, imamo neke jastučnice sa motivima Uskrsa, kuhinske krpe. Novac koji ćemo prikupiti biće uložen za kupovinu nastavnih sredstava za potrebe praktične nastave.